beijisco, pum pum. A što ne bi imao i ja. Kakva je to pravda kosmička, da svako ne može da živi kako hoće. Svi su dobili pravo na život, a ono kako se snađeš u životu, toliko dobiješ. Ako se ne snađeš u životu i nisi snalažljiv, pojede te onaj koji se snašao u životu. Tako da, veća riba jede malu ribu, ali moraš u ovom svijetu dobro da plivaš da bi prešao, da kaže, da bi preživeo. Ako loše plivaš, onda ne možeš da preživeš u maternom svijetu. Budi dobar plivač, brane.